Kasniš. Zatvorit će mi se butik, požuri. Aj brže vozi. Aj požuri čoveče, šta se vučeš više? Ma dobro bre, nemoj da si naporna. Nisam ja naporna, nego si ti neodgovoran. Požuri malo. Ajde bre, nemoj da si naporna više. Izvini što kasnim. Nema veze. Nadam se da ćemo stići. Požurit ću, ali šta ako ne stignemo? Nema veze, kupit ću sutra tu torbu. Ako ne stignemo sad.